Poveli su zeleno-beli već u 7. minutu. Odličan centar šut Banjca, a na pravom mestu se našao Jovanović. I to je 1-0. Radost Inđinčana je kratko trajala. 10. minut 1-1. A strelac za goste iz Subotice je bio Marčić. Ovim rezultatom se otišao na odmor. U drugom poluvremenu je viđen borben fudbal, a konačnih 1-2 za Spartak je postavio Marčić evrogolom u 69. minutu. Objektivno treba reći, puno više se griješi, puno sporijem ritmu se igra nego što se igra i nema publike i to je ta jedna otežavajuća okolnost. Međutim, mislim da smo u današnjem susretu za ovaj jedan postignuti gol bili bolji takmaci, da smo zasluženo pobjedili, tako da se okrećemo nekoj dalje ove tri utakmice. Šest stručnog štaba zeleno-belih iz Inđije je imao svoje viđenje ovog meča. Mi i oni smo daleko od ozbiljne takmičarske forme, od kondicije. U prvom poluvremenu to je nekako i išlo, nekako je ličilo na nešto. Onda smo se dogovorili, bila je priča o poluvremenu, momci ko da gol u drugom poluvremenu, taj pobeđuje, tako i bilo. U narednom kolu fudbaleri Inđije gostuju ekipi Čukaričkog, dok Subotičani na svom terenu dočekuju beogradski Partizan.